Kreativnost je najveći dar ljudske inteligencije. Nepredvidiva je i zahteva sposobnosti koje se razlikuju od običnih misaonih procesa. Na prvi pogled prepoznaju se ljudi koji je posjeduju. Gospođa Mileva Mihajlović iz Trstenika već sa prvim susretom odaje utisak izuzetno kreativne osobe. Ona je vrsna domaćica, kuvarica, porodična žena. U njenom domu, gde se šire opojni mirisi domaćih delicija, svaki gost bude poslužen toplom šoljom domaće kafe uz slatko od šljiva, kajsija, dunja i domaće kolače. Zahvaljujući Milevi, dom Mihajlovića odiše vedrinom i dobrom energijom. Nota kreativnosti koja dominira u ovom stanu prepoznaje se već sa prvim korakom, jer je Mileva oslikala i kompletno dekorisala čak i ulaz u stan. Ipak, najveću inspiraciju za njen talenat predstavljaju predmeti od stakla, koji je prosto mame da ih oslika i da im da potpuno novi izgled. Čaše, šolje, vaze ili keramički predmeti u rukama gospođe Mileve Mihajlović dobijaju potpuno novi dizajn i postaju prava mala umetnička dela. Vaša soba odiše vašim duhom jer je puna kreativnih predmeta koje ste vi sami oslikali svojim rukama, svojim idejama. Mašta. Kako ste počeli? Mašta radi svašta. Kako ste vi uopšte počeli? Kako ste otkrili talenat? Pa jednostavno gledala sam neku emisiju na televiziji, znaš, tu radi sam. I jedna je tako pokazala da kako se radi sa tim bojama i nabavim ja broj telefona gde mogu boje da kupim. Naručim u Čačku Oaza knjižara, pošalja oni meni. Ja sam prvo sve što sam imala, ono rasparno, čaše, dok sam malo ušla u štos. E sad već radom, sve više i više, veća sigurnost. Nije jednostavno za rad, ali ide. Inače ste samouki i niko vam nije pokazano? Niko. Osim ta emisija? To je bilo, pa ja mislim da ima sigurno 15-20 godina. Znači, ali sam ja kasnije to počela, pa dopalo mi se jednostavno kad čovjek radi nešto sa oduševljenjem, ja sam to. Da li ste kao dete ispoljavali talenat ka slikarstvu? Pa u školi jedino, ono, lepo sam crtala uvek izaberu moje radove ili učiteljice ili nastavnici za neke izložbe, za, eto, ništa drugo. E, ovo kad sam videla na televiziji, ja kažem, pokušat ću, nabavila sam prve boje i onda sam, ono, pomalo, e, sad već, malo sam se mučila u početku jer nisam znala. Pa onda moraš da razmišljaš šta crtaš, jednako da se istiskuje ova kontur pasta, da bude ove linije da budu jednake. I onda tako sam malo pratila na internetu, ovamo, tamo, da može preko indiga. I ja sad šta radim? Nacrtam na papiru preko indiga, i posle po tim, znači, iscrta se, mora da prođe 24 sata kad se iscrta ovaj kontur pastom, a posle, znači, počinje bojanje. I to mora da odstoji 24 sata da se prirodno osuše, pa onda pečem u rerni, pa tu do 130 do 160 stepeni zavisi od boja i ostane u rerni da se ohladi. Ne smije da se vadi vruće, znači sve, i to je to. Posle, može da se pere, ne preporučuje se pranje u mašini za suđe, inače ovako, svakodnevno, ništa ne menja uopšte, ni boja, znači ništa, sve ostaje isto. Pa sam onda posle, šta, počela sam i ova jaja uskršnja. Ajde, probamo da može i to.
pa ofarbam jaje, pa onda posle normalno iscrtam šta motiv koji želim i... Vaš hobi je dosta lep, ali je i dosta skup. Pa, skupo je, u stvari materijal je prvo skup i veoma je teško za rad. Kažem, teško jer pokušavali su neki, pokažem ja, čak sam i neke, održavali su se, ajde da kažem, neke radionice. Međutim, kad su roditelji videli koliko to, ne može samo da se kupi jedna boja. Recimo, evo, meni je ovde puna sve moguće, znači, vrste i pasta i boja, znači, ne može samo jedno da uzmeš, nego onda se mešaju boje, treba imati smisla i za to, znači, da bi dobila neku nijansu, ja pomešam boje i ispadne, i svima se sviđa, što je naj ovako... Vi sad u ruci držite jednu flašu, da. Koja... čeka da bude oslikana i da dobije svoje novo ruku. Pa eto, čisto da vidite kako to ide. Znači, natopi se alkohol, vaticu, uglavnom vatu koristim, znači, obriše se. Površina mora da bude čista. Mora da bude čista, ne sme prstim da ostaju ovaj otisi. Znači, mora da se odračuna kako se drži i šta. I ako može iz glave, ako ne, indigo, precrta se i tako. A ja ću sad da nacrtam, pa ajde neki grozdić. Kako dođete do oblika? Je li vas inspiriše oblik flaše ili... Pa i... Samo pa, sine, tako? Pa sine, jednostavno. Kad uzem flašu ili bilo šta u ruke, odmah mi nešto tako. Neka kreativna ideja se rodi. Recimo, ovo je bilo čisto, znači, kristalna vaza. Kristalna vaza. Znači, ja onda šta da radim, malo imala tako oblik tih krumbića, ja po tome, ali bitno je opet znati ovo kao spektar boje ispala. Da, spektar. Znači, kad hoće da se crta, znači stavi se ovako na ravno i sad idemo. U ruci vam je kontur pasta. Da, moram, kad se malo, brzo se suši, onda moram malo špenadlicom ovako da se... Dobro, ja sad malo i trema. Polako. Mislim, malo trema. Jedino kažem ovo što je problem, da mora da se sačeka da se, znači, osuši kontur pasta. Znači, proces mora da se ispoštuje? Mora. Ne može brže? Ne može. Zato jeste kvalitetno i dugo traje, je li tako? Da. Jel najviše volite da oslikavate staklo ili... Pa... Pošto najviše je staklenih predmeta... Pa uglavnom ove, jedino koristim, znači, za staklo i eto kad budu ta jaj. Pa može keramika, može porcelan, može uopšte ove, gde glatke površine uglavnom, ali ove su boje i kontur pasta kao za stakle. Međutim, ja šolje... Isprobali ste na drugim materijalima? Radim šolje, znači, može da se peru, nema uopšte problema za... Da će to da se skine, recimo. Da. To je, znači, evo. Jedan lep grozd. Grozd. Na brzaka, ovako, ajde da kažemo. I sad bi to trebalo bojama, ali moralo bi da se osuši. Mora da prođe period? Mora da prođe period. Ja obično radim uveče, znači to pre noći. I sutra dan ga bojim. Pa opet ostane period da se to osuši. E, posle se stavlja u vernu, da se to ispeče, ostavi se, znači, do hlađenja i to je to. Eto. Znači, samo je bitno strpljenje i da se jednako kontur pasta istiska. Mnogo je kompleta koje ste napravili, flaša sa čašama koje su u istom...
u istom ruhu oslikane, da kažem. Jeste. Pa, jednostavno, kaže neko, zašto to mnogo radiš? Boje se stajanjem suše. Skupe su, mislim, glupo mi je da mi stoji nešto i da posle bacim. Ovako, sve što sam imala, staklo, ja sam crtala. I već koliko sam i poklanjala, prodavala normalno. Vi ste i domaćica starog kova. Pa sve. Kod vas u vašoj kući uvek ima domaćeg slatka? Obavezno. Slatko obavezno kuvam, znači sezonsko. Domaćih kolača? To obavezno, pošto moj muž voli da kolače. Mada i ja volim, boga mi, ali malo vodim računa zbog linije. Inače, žao mi je što nema, recimo, sad još je hladno, inače, terasa mi bude puna cveća. Mada severna strana, ali uspeva. Uglavnom, muškatli. Pored toga što volite i da kuvate i da spremate svakakve džakonije, zimnicu, svašta, što slikate na staklu, vi ste eksperti za ručne radove, je li tako? Da. Najviše, ranije sam heklala baš, međutim, kad sam videla pointos, kako to lepo izgleda, onda sam prešla na to. I radila sam samo posle pointos. Dokle nije se pojavilo staklo. Znači, periodično ja to tako... Završi se jedan ciklus i počne drugi. Jednostavno tako mi, malo mi nešto dosadi, a onda ajde malo nešto novo. I u suštini to je to. Ručni radovi se sada jako malo rade. Mlađe generacije kojima i ja pripadam nisu dosta naklonjene tome. Delo je dosta i komplikovano. Da li ste pokušavali da naučite nekog mlađeg? Da li je bilo interesovanje uopšte? Mnoge sam naučila, recimo, pointes da rade. Tad nisam još radila staklo. Ali ovako, recimo, kao što sam radila ovo milje na stolu, znači, taj beli, ajde da kažemo, rešelje, beli vez, kako ga ko zove. Znači, ali uvek sam se trudila da to bude... Neko kaže, pa zašto se toliko mučiš? Ja kažem, ili hoću da ga radim, ako kao za sebe, mislim, mada i za sebe i radim, jer hoću da se mučiš, što? Ako ga radim, uradi ga kako treba. Ne nešto samo te, ajde, da liči malo na nešto. Znači, kad nešto radim, temeljna sam i volim da to zaista, dok se meni ne svidi, nema tu ničije sud da kaže, nešto. Meni se sviđa. To je dobro. I mislim, dobro, poslušam neki savjet, normalno, kad neko mi nešto kaže, zašto da ne? Ako to već koristi mi i korisno je, uradit ću ga tako i probam i to je to. Verovatno znati da pletete? Pa, za pletenje nešto nema, dve, tri stvari sam ispletla. Pletla sam neku haljinu, pa to nešto sa nekim cviklama, nešto široko, 3 metra, ja mislim. Pa kad meni to valjda došlo do... Mnogo mi je trebalo vremena i onda sam znam da štrikam, ali nemam više interesovanja za to. Za vez, pa mogu kad treba. Mogu. I kažem, radila sam ja i goblene, i bilerove, ali eto, sve sam to nekako ispoklanjala. Sad... Glavno, staklo. Staklo. Staklo i keramika. I trenutno jaja. Da, bliži nam se Vaskrs, a vi kao pravi kreativac imate oslikana šuplja jaja, da kažemo da bi ih utrajala, izduvana jaja. Ljuske, oslikane ljuske. Da, ljuske. I onda ovako, mislim, pa zar nije lepo? Ajde. Prelepo je. Mislim, pogotovo dečica se raduju tome i ja do duše, moj sin odrasto, nema veze, ali ja to kad bude baš Vaskrs, ja to ili mi naberu, otkinu neku granu sa malo većim, ovako kao granama, i ja onda to okačujem i plus ona jaja, normalno što je za jelo, jer obavezno farban, znači
za ja, a ovo je čisto za dekoraciju. Svako jaje je malo umetničko delo. Vi ste se potrudili oko oblika koje su dosta sitni, jesu, precizni. E, u tome jeste teško raditi. Znači, zato što mora da bude precizno. Mora da bude precizno. Vi ste inače žena koja je, bavi se, tehničar ste u struci. Pa tehničar sam po struci, radila sam ceo vek u fabrici, znači kao mašinski tehničar, ali ovo je već... Nešto što prevazilazi to? Nešto, da. Ja mogu da crtam, recimo, ukoliko sam grafičkih radova, zamole me tako da dođu kod mene, recimo, pa celu noć crtamo i uglavnom ja, ali nije to strašno. Za likovno uvek sam bila, znači, vuklo me to nešto, ne znam, jednostavno, a kad sam još ovo videla, onda sam rešila da počnem time da se bavim. Ovo je vaš radni prostor, ovde stvarate vaša dela. Pa to malo se moji, neki put uveče kada ono radim, ja kažem, ajde, dosta vam je pola za da se jede, da ne skidam. Jer spusti, podigni, mislim, ali uglavnom nije strašno ništa. Kad hoće čovjek, sve mu je lagano. Kad vam je lakše da radite, danju ili noću? Noću. Noću jer... Boje se veoma brzo suše. Sad, kad počnem recimo nešto malo veću površinu, ako prestanem, pa nastavim, onda se vidi onaj prelaz. Znači, mora da se dovrši odjednom, da se uradi, a ovako može, uradim jedno zrnce, mogu, nije problem. Mogu sutra da nastavim, ni ošte. Znači, samo ako se već počinje neka malo veća površina, bitno je da se uradi odmah, da ne bi ostao taj prelaz, jer pa bilo kojom bojom kad se nešto naknadno dodaje, ono se vidi taj prelaz. Taj talenat koji imate, vi niste, da kažem, sebični. Hoćete da ga delite i da pokazujete? Ja svako me hoću da pokažem. I uopšte, čak su me... Ja sam detaljno na Facebooku, jedna me pitala, pa kako, kaže, to radite? Le, ja onda sve, baš onako kao što radim, ja sam sve lijepo opisala i ona žena kaže, stvarno, uspela sam, hvala vam puno, retko to kaže ko hoće. Pa ja kažem, zašto? Mislim. Vaša stranica na Facebooku, kako se zove? Unikatno ručno oslikano staklo. Unikatno ručno oslikano staklo. I tu je uglavnom... Dobro, dodavno još po nešto, ali uglavnom su svi ove radovi, kad se otvore fotografije, znači sve može da se vidi, a uradila sam ih. Ja sad kad pogledam neki put, ja kažem, Bože, pa kad sam ja ovo stigla da... Stakla, čaša i flaša i bokala i vaza i jaja, vi oslikavate i keramičke pločice na kojima radite posebne slike. Da, jednostavno uradim motiv. Odnesem kod ovog staklorezac dole kod igrališta, on mi uglavnom čovjek radi, stavim i ram i to bude, evo, recimo, onaj tri. Tako da... Znači sve može. Ovo dole sve čeka da se urami. Znači, i sviđa se ljudima. I to ne znam kako mi je palo na pamet. Imala sam neke pločice, mi bile pretekle, nešto. Ja kažem, daj da probam. Ako može na šolji, znači moći će i na tome. I na pločici. I onda sam isto, znači postupak je isti, nacrtam prvo i onda posle. Bitno je kako obojiti. Svako može i da nacrta, mada mnogi su pokušavali, ali teško. Rekla sam, zbog debljine ove linije, znači mora da se veoma... Mene toliko utrne ruka kad malo više radim od tog kako držim ovu kontur pastu, pa od tog stiskanja da to bude ravnomerno. I to traje verovatno dugo? Pa, mislim, traje. Kaže se za koliko? Pa za 3-4 dana. Prvo mora, znači, aj nacrtam, uradim kontur pastom. Pa se to mora osuši, znači osuši se za noć. Pa sutra dan opet ja uveče, uglavnom noću, jer tišina, jer
kad neko prekida ili telefon ili neko dođe ili nije mi, ne mogu da se skoncentrišem. Znači noću sednem sama i onda polako. Noć imate mir. Mir, tišina i sve što želim ja eto šta mi padne na pamet. Te pločice mogu da budu i ugrađene? Mogu. Mogu slobodno da... Tako da koliko ali neko prvo želi... Ali to mora ipak da bude ovaj, u ovom stanju, da, u položenom stanju, jer su tečne boje. Sad kad bi to ja recimo negde na zidu slivalo radila, bi to bi se slivalo. Jedino bi možda kontur pastu, ali bilo bi teže i došlo bi možda do slivanja, do mešanja boje, mislim, nije preporučivo. Ali kad se unapred uradi, može da se... Može, normalno, da se ugrade, no, mislim, i to su po želji sve, znači, radila sam neke narodne one motive kao piročki ćilim. I to, neko voli... I to, znači, sve, znači, ali uglavnom, najviše radim upotrebne, znači, ove čaše, flaše, šolje, i to mi je ovako baš... Koliko vaše stranice može da se poruči željeni predmet? Pa može, ima i broj telefona, i ove, i spakujem ja to lepo, brzom poštom, nije problem, dobro, napišem da je samo da se pazi da je staklo, i ove... I svi dobili, ja samo kažem, javite mi, je li čitavo stiglo? Ništa drugo me ne. I svi su oduševljeni. U vašoj kući, verovatno, ne može dugo da opstane čaša, šolja, vaza koja je potpuno bela i bez detalja. E, teško. Jedino ako neka onako ima već neki rad na sebi. A i njih ponekad radite, prilagodite? Pa ponekad, ali ima koje, recimo, baš ne mogu. Ako su neke sitne kockice, ne isplati se. Mislim, ne bi došlo možda ni do izražaja, ali ovako, znači, sve. Da li prijatelji, drugari, koje znate, komšije, da li, pošto znaju šta radite, da li često traže možda od vas da im nešto tako uradi? Pa uglavnom dođu i kažu hvala Bogu da ne idemo da jurimo, kaže, po prodavnicama kad im treba tako neka sitnica za rođendane ili za slavu. Veoma često dođu ove... Prigodan je poklon. Da. Unikatni su komadi. Komadi su unikatni. Dobro, ja recimo... I svako se obraduje. Recimo kad radim ovako ove čaše, ja uradim na papiru, pa preko indiga ili stavim s unutrašnje strane, prilepim normalno da to ne pomera se i da bi bile, ali nijanse ne mogu nikada budu, znači oblik može da bude isti, ali kad se boji, svaka je znači unikatna. To što vi i mešate boje i normalno, evo recimo ovde, recimo ova nije mešana, znači crvena, već ovde drugačije. Svaka je za sebe, da bome. I kažem ti, onda volim recimo ovako ove, da nema mnogo čak ni... Kao da su sa pozlatom. Pa da. Mislim, sve što znači od stakla može da se doda. Ili ako već nešto postoji, ja samo malo ga još sa ovom zlatnom kontur pastom oivičim. I to dođe do mnogo lepše, ajde da kažem tako. Kod vas se probudi ta kreativnost i kao da vas mami da oslikate, ja ne mogu, da prenesete svoju... Ja uveče kad ono završi se sve, poslove sve završi normalno, prvo to. Znači ovo samo kad mi je slobodno vreme. Znači i uglavnom noću. Znači sednem... A kad stižete da spavate? Pa malo spavam. 4-5 sati meni je dobro. Dobro, ovi moji su dobri, kasnije doručkuju, ne jedu mnogo rano, da bi morala da ustajem da spremam doručak rano. I onda tako ja do 8-9, neki put do 10 sati. I stignem sve. Znači, kažem, ako neko želi nešto i hoće, uvek nađe vreme.
Sa prvim korakom ovdje, već ispred vašeg stana, mi smo se uverili da ulazimo u stan jedne kreativne osobe. Čak i vaš ulaz je oslikano, da. I ona, pitala ja predsjednika kućnog savjeta, normalno, da li smijem da pretekle mi neke cigle, da ja napravim imitaciju kao bunara. Kaže, Milevče, slobodno. Dobro. I svi se, mislim, vole ljudi tako da nešto malo neobično. Možda je to za nekoga kič, recimo. Ali u suštini svi zastanu i slikaju se pored i ovako. Pa se mi kažu, slikali smo se ne ljutiš. Bože, rekao, ništa se ne ljutim. Znači šta god i kome god treba pomoć, bilo zašto, ako mogu. Jedino malo imala sam pek, lomila sam ruku, pa malo ne mogu sa njom da, ali ovako fine stvari, ništa mi ne smeta i uglavnom, eto, to je moje zadovoljstvo. Prvo zadovoljstvo. Prvo zadovoljstvo. Ako se proda, proda, ako... Pa, nije mi, mislim, to prvenstveno. Kaže neko, pa, na šta, i ako kaže neku cenu, jao, pa skupo. Pa ja neću, ja mogu ti uradim ja nešto onako, i da ti, eto, čam. Ili uzmi nešto ljudski, nemoj ni da. Bar moj moto je takav. Eto, ali prvenstveno, lično zadovoljstvo. Da li je sin naslijedio vaš talent? Nema pojma. Što se tiče toga, niti muž ima smisla, niti sin. Sin za kulinarstvo, što kaže. Taj da. Voli da povoli da jede i... Ono. Ali je verovatno od vas naučio većinu stvari. Pa dobro, pa uglavnom. Ali slikati i na platnu? Nisam još to počela. Pa ne znam, nešto me to ne privlači. Još niste? Nisam... Pa možda će. Možda će doći i taj ciklus. Možda će. Ali kažem, trenutno jedino, eto, staklo... I evo, sad kažem... Motivi koje najčešće primenjujete su voće, cveće... Pa da. Ili neki ornamenti. Pa zavisi, u stvari, sve zavisi od posude. Kako inspiracija bude? Tačno mi dođe, sad ću ovo ovako. Postoje, recimo, flaše možda sa nekim već onako gravirane. Ja samo, znači, samo po tome... Vi pratite to? Pratim to i posle obojim. I isto i veoma interesantno bude, mislim. Prvo kako se to, znači... To je početak. To je početak. Prvo se nacrta, znači, sad ja, moje je da ja to... Biće to ovako, možda, spektar boja. Ovi kružići. Da li već znate kako će ta šolja da izgleda ili u toku rada u toku rada. Nemate unapred zacrtano? Pa nemam, mada kad pogledam recimo neki put, vidim ja nešto i na internetu. Pa što? Dobijete ideju. Pa zašto da ne? Mislim, ne može to nikada bude isto. Znači svaka stvar koja se uradi, ona je za sebe, znači, unikat. Nikad ne može, znači, jer... Ovo može da bude, recimo, na nijanse crvenog, plavog, zelenog, može, recimo, na ljubičast. Mislim, sve zavisi trenutno šta meni dođe do tog momenta, inspiracija neka, eto. A za ova jaja, pa to, ne znam, a lepi su. Slušajte me, što sam preleski, nisam skromna uopšte. Pa i ne bi trebalo da bude. Mislim, ne volim nešto mnogo da se ga hvalim, ali ajde sad. Najbolje da čovjek bude realan. Ali, Pored toga što su ovi predmeti unikatni, svaki je za sebe, u svaki ste uložili deo sebe, oni su i dosta skupi zbog materijala koji je utrošen. Zbog materijala, ma najviše zbog rada. I količine rada. Jer ja jednu stvar ne mogu da tu čašu bez 3 dana najmanje, znači mora da se čeka, da se suši jedno prvo ova kontur pasta, pa posle boja, pa onda pečenje, znači mora da prođe po najmanje 12 sati od operacije jedne koja se radi. O čaše kupujete verovatno u velikim količinama. Pa i ne toliko. Obilazite te staklarske radnje. Pa
Zoran mi ima Paraćin neku prodavnicu gde recimo flaše. Ja to kad naručim po 20-ak, 30-ak. Velike količine. Velike količine. Ako neka, već ovako malo ekskluzivni, ajde da kažemo. One su i dosta skuplje. I ja mislim da je u Novom Sadu, ne znam tačno, glavno imam nekoliko, dosta sam i prodala, ali zaista su ovako neobične. A ovako obične čaše, pa šta fali recimo ovako čašici recimo? Ili ovo? Ova dobra što ima dole stopicu široku, stabilne. Mislim, kažem, pošto mnogo volim, moram da pomenem Novaka Đukovića. Dobro. Obožavam ga. Imate još jedan hobi, to je gledanje utakmica sa Novakom Đukovićem. A njega pogotovo. I onda ja njemu lepo napravim, kad je osvojio peti put Australijan Open. Tako mi Zoran skine onaj znak sa interneta, ali treba ga obojiti. Znači, original. Znači, to i nacrtala sam A na čemu ste radili? Na čuturi. Ovako. I onda sam napisala sve godine koje je osvojio. I sad mi dođe da ponovo, imam ponovo nešto planirano za njega. Da pošalje. Ove godine je postigao veliki uspeh. To je prošlo. I onako, vidim da vali neke čokoladice, pa je ona posuda što sam pokazala, to će da bude, čisto posebna posuda za čokoladice. Da. Onda... A kako mu šaljete? Krenem ja teniski savez. Evo vam zovite ovaj broj. Zovem ja broj. Kaže, ta adresa pošaljite, nema da brinete. Je li tako? Išla sam u Kraljevo, gledala tenis. I to, neće me, koliko ga volim, sve mi se nešto... Taman ja namestim telefon da se slikamo, dao mi knjigu i autogram, i da se slikamo. U tom momentu meni zazvoni telefon, drug jedan, i onda obezbeđenje normalno ide dalje. Ja dok se snađem. Rekao, kako bre mogu ja da dobila ja to broj? Kako, rekao, da pošaljem ja bre nešto poklon, rekao, za nam? Kaže, na tu i tu adresu. I ja lepo sve to spakujem, da napišem pisance normalno. I za uzvrat dobijem, znači, knjigu potpisanu, znači, sa autogram, znači, lopticu potpisanu, lepo upakovanu, to fino. Svakodnevnica je često jednoobrazna i sastoji se od aktivnosti koje se nižu iz dana u dan kao perle na ogrlici. Obavljamo dužnosti i poslove koji se od nas očekuju u vezi sa kućom, porodicom ili profesijom. Ali ovakvi kreativni izleti i vreme koje posvetimo samo onome što radimo za svoju dušu mogu potpuno da promene dan, uobliče ga i daju mu smisao. Naravno, kreativnost ne može da se kupi ili nauči. Sa talentima se rađamo, treba samo da ih prepoznamo i poput gospođe Mileve se usudimo da poslušamo sebe, uložimo i vreme i sredstva u ono što nas ispunjava i čini nas srećnim. I rezultati neće izostati. Kada čovek radi ono što voli, duša se ozari, a sa njom i lice. Gospođa Mileva Mihajlović svojom mladolikošću, spretnošću i kreativnošću, kao i brojnim unikatnim delima koje stvara svojim raskošnim talentom, zavređuje svaku pohvalu i može da posluži svima kao primer.